Pozdrav ljudi, ovdje Miro sa kanala Miro. Kako ste mi ljudi? Ja sam odlično, vjerujte mi, danas kad sam vidio, probudio sam se kad sam vidio shorts od noćas, koliko je pregleda, 900 pregleda, možda i više, ali 15 lajkova, ja sam stvarno mislio, meni nešto nije dobro. Rekao sam, meni nešto nije dobro, pa rekao, šta je to? Hvala vam stvarno ljudi, ja sam malo se probudio odlično, naspavao sam se, dobro sam za sad. Nešto nisam noćas dobro spavao, nešto me srce malo zezalo, ali ništa nije bilo problematično. Ne, ja vam stvarno želim puno zdravlja svima, ljubavi. Pozdravljam el komandanta Mariju Mare iz Vukovara, Lauru iz Zagreba, susjedu. Pozdravljam Kseniju Divjak, pozdravljam Lelu Ajart, pozdravljam sve BH Roads, pa pozdravljam tetu Ankicu, tetu Vesnu Novak, tetu Zlatu, puno pozdravljam. Hoću sve da vas pozdravim, Feliksa Kanabija, pozdravljam Borkića na aparatima, Maki Kovač, Marijanči, Jelenu, Jasnu Milutinović, Branku, Romen Welt, Branka Romen, ono je odličan kolač koji si napravila, čestitam ti, stvarno, stvarno odlično radiš kolače. To ću ja učit od tebe, vidim da od tebe stvarno i od mnogih normalno koji to rade kolače mogu naučiti. Tako da, da vam kažem, hvala vam na potporama na 119 subova, hvala vam na velikim pregledima, premda ja nisam za preglede subove, za sve ovo, ali ipak volim kad to ne mogu reći. Drago mi je, stvarno na to, ja kad se probudio gledam šta 800, ne znam koliko bilo, blizu 800 pregleda na toj shorts kratki. Po noći, ako to budete vidjeti, to je po noći bilo, taj short, ja se iznenadio. Sad mislim govore, šta je ovo. Eto tako, samo sam se javio, neću danas puno sebe, mislim da sebe više nemam razloga snimati, da me znate već kako izgledam, tako da mislim da nije potrebno. Ali eto, nije da se hvalim, ali eto, hvala vam stvarno. Pozdravljam Dušicu Radovanović, ako sam nekog zaboravio pozdraviti, neka se ne ljuti, pozdravljam gospodara igre, naravno novi, pozdravljam Elenu, Elena Velkom kanal, eto, ha, engleski baš i nisam najbolji, pozdravljam Kordunašicu, kraljica si Kordunašice, ne daj se Kordunaši, znam, čitao sam onaj post tvoj, vjeruj mi, uz tebe sam ja, znam ja kako je bilo, kako su mene napadali, ali eto, idemo samo pozitiva, zdravlje, pozitiva, sreća, uživancija, ništa, ne obraćat pozornost na pojedince, jel to, oni uživaju da se nerviramo, da ne budemo uspješni, vjerujte mi. Tako da, eto, hoću reći, hoću vam se još jednom zahvaliti, danas ću malo lakše, vikend je ipak lakše malo krenuti, mislim da je vrijeme da malo ja koji dan odmorim, ali eto, gledat ćete me, uživat ćemo, pa ćemo se mi. Bit će još, naravno, vi želite, vidim da jako podržavate prirodu kad snimam po vani s balkona, kad snimam, to vam je više šorcove, podržavate videa s balkona, šorcove, tako da, eto, sebi ću onda, znači, malo manje snimati, tako da se vidimo, hvala vam.